Дамы и господа, любители 3x3 баскета, све спремно за нов велико финале прве станице летњег издања Београдске 3x3 лиге. У данашњем финалу ћемо гледати дуел између Мадагаскара и Пирота. Састав за екипу из Африке следећи са бројем 6 је Ливио Ратијана Риво, Алфа Солондрејни је број 12, Антони Нелсон Северин, Разоло Манана је број 15 и Ели Рандрија Мампионона је број 1. Што се тиће екипе Пирота, ту је Драган Кага Бјелица, Душан Филипович, Никола Ђонлић и Александар Нисович. Направио вишак Бјелица, десни хорог, погађа у његовом стилу, 6-3. Ели, па Антони, добар дефанзивно, Филипович. Ništa nije strašno. Ostalo je još samo 5 sekundi za napad za Madagaskar. Livio. Antony Nolantu reketa, čeka se Eli. 2 sekunde, moraju da šutnu, nema prekršaja. Odličan timska obrana, Filipović ostaje sam, za 2, ništa. Na kraju stiže do sopstvenog promašaja. Napada, spušta za Nikolića, koji je izblokiran, ali drugi put isto maši. Stiže još jednom do ofanzivnog skoka, novi posjed za Pirot. Filipović preko ruke, težak šut za 2, neće lopta u koš. Slobodno bacanje svakako za Nikolića, nakon toga za Madagaskar. Prvo će šutiti slobodno bacanje igrači Madagaskara. Nakon toga bi trebao Aleksandar Nikolić. Eli nije pogodio. Pogodio je Nikolić na korak od osvajanja novog turnira igrači Pirota. Eli, brzo dodavanje, ostaje sam. Antony pokušao da iznudi faul, nije uspelo. Minut 10 do kraja, napad za Pirot, Bjelica. Spušta za Nikolića, pogađa Nikolić, gotovo je, Pirot je ponovo osvojio turnir. Savršen vikend za igrače Pirota, jučerašnji turnir su osvojili, današnji takođe. Odlično izdanje i Ćonlića, i Nikolića, i Filipovića, i naravno Bjelice, zaslužena pobeda. Čini mi se da je bio isti rezultat kao na jučerašnjem turniru, 21-13. Školski, tehnički potkovani.